pozdrav moj drage svetlosti. Nisam planirala sada s njim video, ali nešto sam inspirisana jer jako često se pojavljaju u životu pitanja, ali oni su od uvijek imali bolje šanse od mene. Oni su od uvijek imali bolje prilike. Odrasli su, ne znam, ovakoj onakoj porodici, imali su ovakve i ovakve šanse. Imali su, ne znam, novac, imali su bolju školu, imali su, ne znam pojma, ono, šta god. Znači, sve neke prilike da bi imali, recimo, uspešnu karijeru. Da vam kažem ja sad nešto iskreno. Jeste, istina je, imali su mnogo bolje šanse i imaju ih i dan danas mnogo bolje šanse od vas. I vi ste rođeni sa mnogo slabijim šansama. Znači, vama se to tako čini, jel, ovo sad što vidite konkretno, materijalno, bla, bla, bla. Jeste, ali što se pre pomirite sa tim i prihvatite to i kažete sebi sledeće: ok, jeste, rodili su se sa boljim šansama, sa boljim prilikama, sa boljom porodicom, sa više podrške, sa boljim vezama, sa šta god. Čim sebi kažete to i pomirite se s tim, ok, to je istina. Ali ja ću sada to da razvalim. Ja ću sada da razvalim celu ovu stvar. Ja hoću da imam ultra, ultra, ultra uspešnu karijeru tome i tome, recimo, šta god je to u pitanju. Jednostavno ću da fokusiram svaki pedalj svog bića i razvalit ću, baš da mi to bude izazov, baš zato što su oni imali bolje šanse, a ja lošije. Ja ću sad uzmem i da razvalim to, da razvalim, znači ono, uništit ću ovaj izazov, uništit ću, znači satreću ga ono u mestu. Jednostavno, zato što je to moja odluka, zato što je to moj ono cilj, ja osjećam tu, ja svoju snagu crpim iz toga. Jer kada razmislite, šta će vama neka osrednja karijera, jer vi želite osrednju karijeru, jer vi želite da imate sve flafaste uslove, ovako lijepo, jedno udobno, ovako gnezdašce, i onda svi vam tako govore kako ste vi fantastični, kako ste vi predivni, kako ne treba vi puno ni da se trudite, evo sve će vamo drugi obezbediti, vi tako ćete eto imati neku osrednju karijeru kao upravo ovi kojima, ne znam, zavidite i o koje se češete i pravdate kako ono, nemam pojma, ste neuspešni zato što niste kao oni imali ovakve ili onakve uspeh, to jest uslove. Znači, vi ni ne želite tako neku osrednju, ali tako, stvar. Vi hoćete onu pravu stvar. E zato, znači, bukvalno sebi to kažete, jeste, istina je. Ali to ne znači da će to da me sprečava, da će to u bilo kakvom onom momentu da stane meni na put, meni i moje strasti, onim šta ja hoću da radim u životu. Nije bitno, znači ne ulazimo sad u neke detalje kako i šta i gde, pričala sam o tome u prošljim videima. Znači, bitno, jedino što je bitno jeste da se fokusirate, da odvojite vreme, da znate svoje prioritete i da se bacite na posao. Rad, kreativnost, posvećenost tome što volite, to je ono što će vas dovesti do uspeha. To. A ne da razglabate o tome kako je neko imao bolje uslove, pa je sad, ne znam, ima 5 telefona, a vi imate samo jedan telefon. I takve stvari, jel? Razumete šta hoću da kažem? Znači, prihvatite to, recite to sebi, priznajte to sebi. To nije ništa loše. Znači, reći sebi, jeste, jebi ga, stvarno, znači, rodili su se u boljoj prilici za te neke stvari, poznaju, ne znam, mama i tata im poznaju ovog i onog, a ovaj poznaje ovog i onog, imaju super veze, imaju sve uslove. Ja sam svedok, 100 puta sam videla ljude sa takvim uslovima koji su tako postigli neke plefe, tako neke osrednje rezultate u životu, u svojoj karijeri, u svom poslu, znači u nečemu, jel? Znači, i da, to možete da vidite gde god hoće, gde god se okrenete oko sebe ima takvih ljudi. Prosek je nešto čega ima najviše, a uspešnih, zaista uspešnih ljudi, to je ono gde treba svi da strivingujemo ka tome i da ono, budemo jedni od takvih. Jer, prosto, kada vidite nekog ko ima, sad to što kažem, znači, kad pogledam
sa takvim uslovima, ti imaš tako prosečne rezultate, ja to se kao smatra kao ne znam kakav uspeh. Pa ja čovječe ovu strast koju osjećam u sebi, znači ono, sa takvim, kad bi uparila sa takvim uslovima, pa ja bi ono eksplodirala, ja očekujem ono ultra rezultate, ako si krenuo i potekao iz takvih uslova koji su ono kao ultra uspešni. Tako da nemojte toliko sebe da ono spuštate i da zamerate sebi i da se ono poklapate po glavi i da mislite da ste vi Bog zna kako ispod i Bog zna kako ono, kako se to kaže, nedostojni ono toga. To uopšte nije istina. Uspeh se meri onom vatrom, srećom, radošću koju osjećate u sebi i količini vremena i pažnje koju ste spremni da date toj svojoj strasti, tome što volite u životu, što, sa čime želite da ono, uspete, vaša karijera, vaš projekat, vaš cilj, šta god to bilo, šta god to bilo, ali bukvalno šta god to bilo. Tako da, time se meri najveći uspeh i to je ono što određuje vašu sudbinu, vašeg uspeha, jel? A ne uslovi u kojima ste, pa vi bukvalno ste u stanju da, ne znam, nemoguće pretvorite u moguće, da ono pravite ono kao od prašine, ne znam, zlato, znači bukvalno zato što to kad shvatimo da nisu te spoljašnje okolnosti, nego se sve krije u nama, sve se vraća, ceo krug, znači to je ono pun krug ka nama. Tako da, dragi moji radnici svetlosti, lepo vi sebi priznajte i kažete, ok, što sam kukala sam, sad zaklapam knjigu, završavam tu priču, pišem novu knjigu, novu stranu, novi list, jeste, oni su rođeni sa mnogo boljim uslovima, sa ono, svim živim mogućim prilikama i vezama, jeste. Ali ja ću sada baš da iskoristim to za izazov i da razvalim cijelu ovu stvar. Ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!